ta lopta. Nema, mora da znaš da li možda daš ili ne, ovdje ne smiješ da daš. Šibaš i gore. Nema već da li lupaš, lupa je. Ne može, igrač mu na leđima, ti u 16 njemu guraš loptu i to guraš loptu lakiju. Ali ubijaš ga. Gdje si bre, šta radite? A tu je Laza Del Piero. Ajde, brate, bre. Pa da, a šta? Ajde. Jel vodimo, ne cijeli peki? Ne, pojem, mislim da. Ajde. Nema prednosti u obrani, bre, preko ti neki... Šta radi ovo, bre? Baš ovo je. Ja viš kao sad, viš, ne možda ti dalo. Dobro, sam htio, samo malo brže i to je odlično. Samo da nije dobio ovaj drugi kontranalog. Odlično da mu htio razvoj čekati, jer je bilo van terena. Bra. Tu je lepo vama na... Vidim se da pa igrao i ovdje. Ali istinit. Desi, moraš. Sad su igrali sa Zemunom, sad prije ovaj. Znaš? Koji su naši? Markeri. Igrali smo baš sa Zemuncima malo. I? Ne pa šta, dobili smo koliko? Došao? 2-0. 2-0. Galaki dok. Šta ima, šta se radi? Ništa je od jutra smo, imao 11, pa sad je 7. Ajde bre, Laki bre. Idemo 11:1. Ćao me čure. Ćao. Gdje moj dis? Si dobar. Evo ga neće ovo. Tako se da čas kad Ilić stoji loše. Bravo. Gdje je onaj šmeker, Aca, zvani? Aj, kako je bio obučen, Batica, vidi. Jao, Nele, Bato, macola za ovo, Nele.
Sad treba dribla opet. Bravo, bravo. Ove dvojma što ima. Kako je bre? Ona tamo je žut. Zeleni, tako je. Vidi ga da. Zeleni kraj. Igraj levo, sad igraj desno. Gdje god treba utiče, ako treba do ispred pusti. Kažete gdje ko bude. Okej. Samo se krenu i pa vidio. Nama tamo, ne sad. Idemo, jel? Ovi me čekaju cijelo. Vidite ovdje. Ajde pa ti si trebali te... Niste, vidimo se. Da. Jedan. Bravo, spasio loptu. Nisi izgubio pare. Ode lopta kroz ogradu, Pare, gdje si pare? Kako je bilo, ne? Šta? Kakve veze imaš, kaži? Ovo snima, to je za RTS Da. 2. Samo za... Maš flaš. Daj da ti natočim. Reži da smiješ imat učići tu navijačima. Ne ulaziš na teren, žandarmerija sada se pride. Ja sam boks. Ja sam ti jedem kad bi se frizuru napravio. Zavoli. Tako, nije šao. Čelo ga pipe i zadnji stiže. Vjerojatno najde si dobio kopačke. Žonu? Ime? Si našao majku? Jet. Bravo, mali, bravo. Koji su uvijek? Ovo je protiv žuti. Žuti su čuka. A ovi su neki... Ole Borč. Ole Borč. Iz Borča. Super. Još. Svi ste tu. Bravo, Mine, 10 Mine. Pozdrav. Dajte majku. Kako nam ulazi tamo u kladovinu? Miloš nije ušlo tamo u kladovinu, ali ispod tribine. Kako je konj da radi? Još sad ne možeš. Žonki! Na loptu na centru vodiš ovo do kornera.
I evo ga Nele u proderu. A neki kao restoran. Odlično, baš vidim da je bio dobro. Šta je bilo, brate? Pa zna nešto oni neće. Kako se Tekma čini? sad u 7, a? Što vidiš, što ti ne ideš dole, oni su otišli, Lazare. Zmirjana su tamo. Evo ga Čoni, evo ga Lizana. Ne, on prati to sve, čovječe. Neće ti, on je rekao 20 sati se budu čuli, sad je 10 sati. Evo ga Marko! Ne vidite cunac. Ali polako. Vidimo će, uzmi ranac i... Zvoni, Pavle! Ostavi loptu, Lazare. Tu je Milena. Stani. Mnogo odlomljaju nazad, ne? Mnogo, bre. Mora nađeš rješenje na to. Nađe rješenje s koje svi gledaju. A nema veze, nema, ajde. Sad evo da, možda 10 minuta. Pa... Ma on je dobro. Ne vraćaj. Kaže sam. Kaže mu sam, brat.
Bravo. Ovi ne lepo. Tri, jedan. Sad su koliko ima? 10 do 7. Ali mogu su bolji. Ali 1 ili 4. Moram će da pijete nešto. Hoću kafu. Kafu, a? Kah. S mlekom. Milena? Može jedan espresso bez iša, bez mlečka. Produže. Malecka. Ako si baš za šetnju. Ako nisi, može i na poluvremenu. Šta? Sad ćemo posle. Hladno. Nema Nadje sladoled Nema. ove godine. Ajde ti znaš. Ima po restoranima ovdje nešto. Haos. E pa to da. To da. Šta je radio? A nešto je garant. Nešto je rekao. Opsovo. Opsovo sigurno. Bravo, ajde. Bravo, Nani! Dobro, bacio je, naravno. To je ono... Majke mi dosta. Kakav je lud. A? Šta je, reci da ću dođe sad tamo sve da kriče. Skroz, rogalj, skroz. Tako je, to je to. A? Šta? Raspalo. Bele dresove, bele majice, različite. A imaju, ali gore je različite. Vidim dalje po markeru, vidim različite. Evo gotovo, ajde ponovite.
Samo Ponovite, molim. Evo, gdje su zimunci? Ovi vaši. Nije slučiti, ja? Mislim još, mislim da će oni ovdje. Pa oni će sada završiti. To su protivnici. Svi. Vi, različite vrste. Različite, da. Vidi koliki. Tata, svi da bacimo gol. Mora biti okolo, poznaje kako su otvorni. Crneo, sreveru, glavu, da. Kao granici. Sredu. Neće budu sebično, će da daju. To polazi. Sad imate i kombinalni test. Pa biologija, geografija, istorija, opće znanje. Vidjet ćemo. Bravo Maxo, bravo mali. Haha, mali. Vidio, sio Buka kako ušao unutra, kako je čitanje. Odlično. Ne ispada nijedan kuća se ne zaleći. Da, da. Evo, Maksa, da.